koliko još planira da se baviš aktivno boksom? I jel imaš neke planove za posle toga? Čini biti dalje? Planiram da se bavim boksom sve dok moja karijera ide uzlaznom putanjom. Ispunjava me to da napredujem. Već kad dođem do jednog nivoa da stagniram, neće mi biti sigurno zanimljivo i neće mi biti ništa interesantno više. Tako da ne znam koliko će još to trajati, to zavisi od mene samog, od mojeg kvaliteta, mog talenta, od mog rada i naravno od mojih rezultata. Posle karijere naravno planiram da se bavim nečim, vidjet ću čime diplomiran sam pravnik, tako da ću imati sigurno mogućnosti da se u tom obrazovanju bavim nečim, što onako zaslužuje bar u onoj meri kojoj sam bio zastupljen kao sportista, da mogu nečemu da se bavim i ostvarujem posle te bokserske karijere sportske. Teo sam pitam, kako vidite budućnost boksa i da li učestvujete u tom nekom razvoju od mlađih generacija? Da li ima perspektivu u boksu? Sigurno da ima. Boks je sport koji prirodno bi trebao da bude jedan od zaštitnih znakova ove zemlje i ovog naroda, jednostavno zbog naših gena, zbog borbenosti svih nas ovako pojedinačno, zbog hrabrosti koja je u nama i mislim da samo dobrom ponudom omladine da će sigurno sale za boks biti pune, što se upravo dešava. Ja sam na neki način počeo već da učestvujem u kreiranju budućnosti našeg boksa kroz jedan projekat Nacionalne škole boksa. To je mreža klubova po Srbiji koji funkcionišu na jedan isti način, onako delimično modernizovanih sa osposobljenim stručnim kadrom, mlađim stručnim kadrom čiji će u stvari bokseri biti prepoznatljivi po jednoj školi boksa kao što je nekad, recimo, bila da kažete ruska škola, kubanska, nemačka i sl. Tako da, za budućnost, što se tiče uopšte budućnosti boksa, boks u Srbiji će biti sve prisutniji, sve veće interesovanje postoji. Ja sam sinoć bio na bokserskoj reviji u Zaječaru gde je bila puna hala, već je direktno prenosila televizija B92. Milan Piperski je osvojio titulu prvaka svih slovenskih zemalja i mislim da već za mesec dana ja boksujem ponovo u Loznici, tako da boksa će sve više i više biti, jednostavno to je potreba. Deo sam tima koji to radi i promoviše iz razloga što ljudi to traže, ljudi vole boks. Možete sad pomenuti da boksujete za mesec dana. Koliko je psihička priprema važna, pogotovo kada se pričalo o tome u kampu Svetlička, oni dosta pažnje posvećuju baš tom segmentu. Koliko se razlikuje njihov rad na toj psihičkoj pripremi od rada, ne znam, drugih i amaterskih ili tako nešto? Boks je individualan sport, svako treba da nađe. Cilj u stvari jeste da bokser bude pribran, da bude hladne glave, da ne ulazi u ring i da iako mu je adrenalin na tački ključanja, da bude jednostavno u glavi hladan kao santa leda. Jednostavno samo tako može voditi borbu na način koji je planirao, za koji se priprema. To je cilj. Svaki čovjek, svaki bokser to treba da uradi sam sa sobom i da nađe način kako da dođe u to stanje, da bude hladnokrvan. Braća Kličko su svakako primer kako treba da budu u ringu, a i van ringa. I mislim da ne postoji univerzalan način, ali mislim da je cilj jednostavno neophodan da bi neko postao veliki bokser. Sad ovako jedno pitanje baš za tebe kao borca, sportistu, pošto i sam si rekao da bi boks napredovao, treba mu medijsko pokroviteljstvo i treba ga podržati i medijski ispratiti. I sad baš da te pitam za borbu protiv Larsa Bukovca, koja je bila jedan medijski spektakl koji je 192 prenosio, sva ta medijska pompa i najava meča i svega. Koliko je tebi to pomoglo, koliko odmoglo, koliko ti je bilo drago zbog boksa kao sporta, koliko je tebi otežalo tu borbu zbog pritiska javnosti? Veliki je pritisak, ali pritisak se trudim da uvek, bilo koji pritisak, da se trudim da uvek transformišem u neku pozitivnu energiju, neko gorivo koje me pokreće za taj meč. Ja iskreno nisam tu pažnju medijsku toliko ni
primetio. Tek posle meča sam vidio u stvari šta se desilo, koliko je meč bio medijski ispraćen i koliko je bilo interesovanje, jer kad sam se popeo na ring u Spensu i kad sam vidio koliko publike ima i na galeriji i oko ringa, da je to prepuno, da ljudi nemaju gde da sednu, malo sam bio onako poprilično iznenađen, ali pozitivno iznenađenje i mislim da inače svaki bokser bilo šta, bilo koji pritisak, bilo kog protivnika, bilo koji strah, tremu, opterećenje, titulu, sve treba da transformiše u pozitivnu energiju. Poznani ste da u oktobru ove godine gostujete u Los Angelesu na godišnjem kongresu BD organizacije. Koliko vam to znači kao sportisti i još ti promoter jedne beogradske predstave i sportski ste ambasador Republike Srpske, kako su vaše obaveze i kako nameravate da zaintrigirate mlade za boks, pošto to nije toliko popularan sport? Da, pozvan sam da krajem oktobra budem gost godišnjeg kongresa Svetske bokserske organizacije u Los Angelesu, tačnije u Hollywoodu. Nikad nisam bio na američkom kontinentu, pa ću to iskoristiti da odem tamo. Velika je čast biti u društvu najvećih svetskih promotera, menadžera i najvećih boksera na svetu. Tu se uvijek pojavi neka legendi iz svetskog boksa, tako da će svakako biti velika čast. Što se tiče predstave Srce jednog boksera, ljudi iz pozorišta Duško Radović su me pre par dana pozvali da budem promoter te predstave. Nisu mi dali neke velike obaveze, ja sam se potrudio koliko sam mogao da to ispromovišem. Predstava je fantastična. Radi se o jednom mladom delikventu koji po kazni, zato što je ukrao neki motor, dolazi u starački dom da kreči kao društvena korist, kaznama je društvena korista. Radi tu, sticajem okolnosti, u sobu jednog bivšeg starog boksera. Jako je nekulturno i nepristojno bilo ponašanje tog mladog delikventa, puno nekog besa i agresije, međutim, vrlo brzo se sprijateljio sa Leom, bivšim bokserom, koji je u njemu probudio neke plemenite ciljeve u životu, transformisao mu tu energiju i bes u energiju koju bi trebalo da ostvari sve te svoje pozitivne ciljeve i transformisao ga u stvari u jednog društvenog korisnog člana društva. Tako da sam sa velikim zadovoljstvom promovisao tu predstavu. Imao sam dosta gostiju iz ova deca iz nacionalne škole boksa, a deca iz spratišta, tako da uvek ću se takvim stvarima odazvati bez ikakvih problema i bez ikakve obaveze prema meni, bez ikakve novčane i nadoknade, tako da mi to je jedno zadovoljstvo posebno. Kao sportski ambasador Republike Srpske, to nije funkcija neka, to je priznanje za moj doprinos promovisanju Republike Srpske kroz sport i to je takođe jedno priznanje koje me onako, na koje sam ponosan, koje me motiviše dodatno da i u budućnosti uvek koliko mogu na način na koji mogu promovišem Republiku Srpsku, jer je moje poreklo iz Republike Srpske, tako da mi to sasvim sve priliči i prirodno mi onako stanje. Primetili smo kako gleda da se u nacionalnoj školi boksa ne plaća članarina. Takođe vidio sam da se dosta zalažete da se u mlađim godinama u bilo kojim sportovima uopšte da mlada deca ne moraju da plaćaju članarine kako bi im sport bio dostupan. Da li je realno očekivati da to, kako ste vi uspeli da učinite da vaša škola boksa bude besplatna? To nije neki veliki problem. Nije potrebno je samo volja, da li sad, ja očekujem da će se to desiti u nekim sportovima, da će postojati sve više takvih projekata, ali mislim da svako dete ima pravo da se bavi sportom, da pokuša da dokaže svoj talent, a ne zbog ekonomskih prepreka nekih, pogotovo u vremenu krize, ne sad svetske ekonomske, nego uopšte je kriza kod nas, da neki roditelj zbog toga što nema 1.000 prosek tih članarina da plati svom detetu, da on sedi kući i da jednostavno da se u njemu budi osjećaj neke inferiornosti u odnosu na drugu decu, da se to posle pretvara upravo
u neku agresiju, neki bes i da to dete postane narkoman, delikvent, alkoholičar ili veliki problem i sebi i svoje porodice i društvu. Mislim da svako dete, kao što sam rekao, ima pravo da se bavi, pokuša da se bavi sportom, ali mislim da je to i obaveza svih nas uspešnih sportista da to pokrenemo u svojim sportovima. Sport u Srbiji je inače organizovan tako što se klubovi kroz koje se inače sve te škole sportova organizuju, koje se plaćaju, u većini slučajeva i finansira se klubovi se dakle finansiraju iz budžeta opština po Srbiji, ne od ministarstva. Od ministarstva sad vam objasnim kako funkcioniše sport. Imate ministarstvo, imate sportske saveze i njihovi članovi su klubovi. Svaki savez je sačinjen od sportskih klubova. Sad ministarstvo finansira sportske saveze i savezi se bave reprezentacijama, sistemom takmičenja i sl. Međutim, klubovi okupljaju omladinu, stvaraju takmičare, prave sportske ekipe i oni se finansiraju od opština. Svaka opština ima sasvim solidne budžete za finansiranje tih klubova i dovoljno je 10% tih budžeta da se odvoji na besplatne škole sportova i da to neće biti neki problem. Samo je potrebna dobra volja i potrebno je da se neko odrekne nekih svojih materijalnih koristi za 2 sata dnevno što radi sa decom, da jednostavno tu ljubav prema sportu deci ne naplaćuju, već da im daju šansu da postanu šampioni, ali već sad ako neko postane šampion u nečoj školi, a škola će sigurno imati materijalnu korist u odnosu na rezultat koji napravi taj sportist. Ja sam sad opet da, teo sam pred ovaj predstojeći turnir, kako reagujete na provokaciju ovih Italijana Demea što je rekao da će da vas podcepa? Ko onaj... Neće boksovati protiv mene, nego... To je čisto provokacija, iako on... A ne, kako generalno reagujete ovako i na te provokacije? Mislim, to je nekako normalno. Narodski da će ono jedno uđe na drugo izađe, suština je u stvari ono što se dešava u ringu, tako da na provokacije ne reagujem, jednostavno sve to služi, sve to nešto čime protivnici žele da isprovociraju drugog protivnika. Moj način da ga isprovociram je moja hladnokrvnost, moja smirenost i to je nešto što me prikazuje kao samouvereno, što zaista jesam kad uđem u ring, meni poraz nije nikad opcija, već samo pobeda, jer da ostavlja mogućnost za poraz, ne bih ne ulazio nikad u ring. A dobro, ali vi nekad provocirate tako, kao pred meš? Ne. Jel pretite? Ne, nikad ne pretim. Ja sve što imam da kažem, kad je borba u pitanju, kažem u ringu. A tipa na konferenciji, sad nešto pričate tu, i sad kao šta vi mislite o svom protivniku i vi kažete poštujem ga i to je to. Ili kažete da, kao kutiraću ga u trećoj rundi. Pa evo ovakve izjave, kao što sam rekao pre nego što sad ste mi postavili ovo pitanje, tako sam odgovorio, upravo mogu da pričam o svojim kvalitetima, o poštovanju protivnika, jer suština boksa jeste poštovanje preko puta tebe. Ali poštovanje njega, ja negdje nalazim na poštovanje i samog sebe, a sve završne reči upravo na svakoj konferenciji kažem i možda nekom dosadi da ću završnu reč dati u ringu. Hvala. Na koje ste poteškoće nalazili pri prelasku iz amaterskog boksa u profesionalni? Da li ste planirali tako vaš razvoj? Već 8 godina ste profesionalaca, a već ne znam, u poslednjih nekoliko godina ste došli u žižu interesovanja. Da li ste tako planirali razvoj, školovanje, porodicu i sve to, da dođe do tog nekog finalnog proizvoda? To su vam bile moje želje i neki ciljevi životni da osnovim porodicu. Oženio sam se u momenta kad sam upoznao osobu s kojom sam mislio da mogu i kojom mislim da mogu živjeti do kraja života srećno i podizati našu decu i slično. Ali to ne možete da planirate ni kad ćete, ni da li ćete, da li će vam se to i kad desiti. Onda što se tiče sporta, isto sam imao želju da budem šampion, imao sam cilj, ali nisam ni slutio
kroz šta će se proći, kako će biti zanimljiv taj put. Naravno, ima tu mnogo toga da se pričam. Jednostavno nisam toliko dobar govornik da vam to sve opišem, ali bilo je mnogo poteškoća, nisam imao menadžera, promotera, trenera, nisam imao gdje da se takmičim, pripremao sam se pa nisam znao gdje da boksujem, pa sam onda organizovao svoju promotersku kuću koja će organizovati bokserske revije. Nije imao ko moje ime da pregovara sa menadžerima u svetu, da pregovara sa svetskim bokserskim organizacijama, slično, pa sam to sve radio. U međuvremenu sam uspio da se organizujem na malo bolje, pa da za sve te poslove obučim neke sebi svoje prijatelje i sebi bliske ljude, tako da bilo je dosta poteškoća, ali sam baš zbog tih poteškoća dodatno ponosan što sam uspio da ih prevaziđem i da sam srećan. Kako ste uspjeli da se izborite sa predrasudama prema bokserima? Baš u toj priči, pošto ste sami radili i sami sebi organizovali mečeve. Što se tiče predrasuda, ona je bila ogromna, verovatno i dan danas postoji da su bokseri agresivni ljudi, da su polukriminalni ili kriminalni, da su neobrazovani i to je bila velika prepreka za mene u bilo kojoj komunikaciji sa ljudima koji me nisu poznavali. Kad sam nalazio sponzore, kad sam pregovarao sa medijima, kad god sam se najavio, bilo mi je najteže da me neko primi, da porazgovaram, da bih razbio tu predrasudu. Posle sve išlo dosta lakše. Predrasude se razbijaju, ali veoma teško. Ali smo na neki način uspeli predrasudu u boksu da razbijemo, namjerno kažem mi, jer tu su moji prijatelji koji su bili iz mene i naravno niko ne može sam baš toliko da bude to, da je ne znam da je Superman ne može sam uspeti, ali sa mali broj ljudi ja sam to uspio da uradim i to još uvijek ta predrasuda o boksu i bokserima postoji, ali se nadam da će u narednom periodu vrlo brzo biti obrnuta situacija. Rekao si da si sam osnovao svoju promotersku kuću Balkan Boxing i rezultati delovanja te promoterske kuće nakon 7 godina, juče smo to najjasnije videli kroz borbu Pipersku koji je postao šampion. I generalno iz toga vidimo koji je neki cilj postojanja Balkan Boxinga. Ali koji ti je cilj kad ćeš reći ja sam zadovoljan, uspeo sam sa nacionalnom školom boksa? Pošto, na primjer, mladi u državi, ne mladi, nego deca do 11 godina, po zakonu imaju svega 135 minuta obavezne fizičke nastave. Da li misliš da to generalno, to mora da se promeni, da li misliš da ti možeš da utičeš na to? I kroz nacionalnu školu boksa i kroz političku angažovanost, da li to može da se menja i kada će da se menja? Sve može da se menja. Najveća moć je volja. Ja imam volju da to menjam u svojim granicama mogućnosti, naravno. Kad je boks u pitanju i kad je Balkan Boxing u pitanju, bit ću, ne znam kad ću biti zadovoljan, verovatno nikad, jer ću stalno postavljati neke nove ciljeve i to je jedino što me inspiriše da radim. Ono momenta kad budem se tako osjećao da ću samo da sedim, kad je Balkan Boxing u pitanju, da dolazim na te revije, da ništa ne radim, verovatno se više neću baviti Balkan Boxingom, to će neko drugi raditi. Kad je nacionalna škola boksa u pitanju, jednostavno, ako me pitate da li je dovoljno da bude učlanjeno 100 njih, nije. 1000 nije. 10.000 opet nije. Tako da uvijek ostane neko dete i ako neko dete koje je ostalo, nismo ga učlanili, ode na neki loš put u životu, sigurno da neću biti zadovoljan. Tako da ću se truditi da ih što više bude u nacionalnoj školi boksa i da bude što više klubova po celoj Srbiji koji će biti umreženi u tu školu boksa. Izjavili ste da je Roy Jones Jr. jedan od idola i da postojala šansa da se organizuje neki meč. Koliko je to realno? I da li postoji mogućnost da nakon što nadam se odbranite u Loznici titulu i u Nemačkoj kasnije kao predborba jedan od braća i Kličko, da koliko su šanse da se organizuje neki meč i u Beogradu, u Areni?
Interesantno, ja sam samo jedan meč boksao u Beogradu, to je prvi u nekoj maloj sali. Nikad posle toga nisam boksao meč u Beogradu, bilo bi sigurno interesantno, međutim, kasnije kad sam boksovao prvi, drugi, treći, peti, 10. meč po Srbiji, pa onda ovaj mečevi koje Balkan Boxing organizuje, jednostavno kroz te mečeve sam upoznavao ljude i vidio koliko su stvari ljudi obraduju kad mi to organizujemo baš u njihovom gradu i to mi je pomoglo da još više zavolim Srbiju, da je još više upoznam, a i da na neki način skrenem pažnju u Beogradu da postoji i Srbija, ne samo Beograd. Tako da u Beogradu, onda smo navikli, malo smo se razmazili da mi, kad pravimo neki meč u nekom gradu, to bude manifestacija broj 1 tog grada. U Beogradu je to teško jer ima dosta koncerata, dosta manifestacija, sportskih, muzičkih i mnogih drugih, tako da Beograd možda, kad bude bio baš neki veliki svetski spektakl, trenutno ga nema na vidiku. Što se tiče Roy Jones Juniora, da, to bi bio jedan od omiljenih boksera. Nisam imao nekog idola, ali sam imao boksere koje sam volao da gledam, od kojih sam volao da učim gledajući, koji su mi bili primeri kako grade svoju karijeru. Roy Jones Junior je jedan od njih, ali postojali su neki pregovori sa njima, oni su u stvari Rusi neki su mene kontaktirali, hteli su da prave taj meč u Moskvi sa nekom malom finansijskom ponudom, ja sam malo tražio više, međutim, s druge strane i Roy Jonesu su ponudili malo, pa evo, on jednostavno nije bio zainteresovan uopšte da boksuje za te pare, bilo s kim i tako da nije do tog meča. Zbog toga tad nije došlo u Moskvi. Ne verujem u budućnosti da će doći do toga jer je Roy Jones Junior već bokserski penzioner i ne znam da će još i boksovati više, tako da. A imate još dva, pa se dogovorite koji će što? Još po dva ili što? Još dva. 4 ja kratko pričam, dobro se ja mogu razbuti. Ajde, još pojavljamo svaki glas. Brzo biti. Ja da pitam onda, s obzirom na vašu političku angažanost, vidio sam da nemate nameru sada nešto posebno da se posvetite tome, barem tako ste dali tako ste spomenuli na B92 kada su vas pitali, a interesujem da li možda poput Vitalija Kečka planirate da se kandidujete nekada kasnije za gradonačelnika ili neku drugu političku funkciju? Pa ne, planiram. Tek sam 15 dana u politici. Bilo neozbiljno da hoću da budem predsjednik Šalice. Ne planiram, jednostavno ne bih imao vremena i bilo bih da preko politike dođe do neke pozicije da učestvujem u kreiranju sportskog života u Srbiji. Ja ne mogu zakucati na vrata Ministarstva sporta i reći ja bih u stvari kucao sam pa sam im predlagao milion projekata nekih pa da ne kažem kako sam prošao. U jednom momentu sam se zamislio, možda ja nisam iz sporta, možda ja nisam u pravu, možda onako su mi podvidjeli to samopouzdanje kako da gradim svoju karijeru, kako da pomislio sam možda sam ja budala, ako hoću da se deca bave besplatno nekim sportom. I onda bilo šta što sam čekao da mi neko drugi uradi, nikad se to se retko kaže u životu desi, čekajući šanse, može život da vam prođe, ali je bolji savjet, evo ako je vama svima da sami sebi stvarate šanse, jer ta priča, čekaš šansu, jednom u životu se pojavi pa je zgrabiš, može prođe cijel život da se pojavi uopšte. Pa je bolje da sam sebi stvara šanse čovjek i da ih onda igra. Da se pitam, da li mislite da Persiraš. Da li misliš da je SPS prava opcija koja bi doprinala razvoju sporta u Srbiji? Sa mnom, da. Izvini se što preskaču tako velika kontradiktornost, pošto kažeš sa tobom da, a ne misliš da se angažuš po tom pitanju. A mislim da se angažujem. Ja sam rekao da ne mislim da se angažujem u parlamentu, da sam ja na listi za narodnog poslanika i ne bi imao vremena i ne bi mi zadovoljavalo da sedim u parlamentu da glasam za nešto, milion nekih zakona, milion nekih stvari koje se ne tiču sporta. Mene interesuje isključivo da se kroz u stvari preko politike se dobijaju razne pozicije, dobijaju vlasti i da preko svog mesta u državnom sistemu
jednostavno dođem u mogućnost da dam svoj veliki doprinos sportu i na neki drugi način. Ako sam uspeo to da uradim sa bokserskim sportom, ne zbog toga što sam uspeo da sebe dovedem do titule šampiona sveta, već zbog toga što sam uspeo da zajedno sa svojim timom organizujem ceo taj sport i da mnogim drugim dam šansu, kao što ste gledali sinoć koji je gledao Piterskog, pa da onda organizujemo nacionalnu školu boksa i jedan sistem, samofinansirajući praktično sistem, opet kažem, bez jednog jedinog dinara budžeta ove države, dakle, jedan sistem koji učlanjuje besplatno decu u sport, mislim da bi sigurno mogao dosta toga da realizujem ako sam deo državnog sistema. Izvini, moram da postavim još jedno pitanje, moram te da mi se ugradiš malo kako direktno. Da li misliš da je to nepoštovanje tvojih sportskih uspeha, da evropski šampion, da država ne poštuje tvoje sportske uspehe, kada evropski šampion kroz lično angažovanje u politici mora da traži put da bi uticao na promenu? Pa evo ovako, što se tiče inače tih nijedno pravilo se ne fiksira, nijedna situacija, jednostavno vreme kao pojam odmiče stalno, uvijek se nešto menja. Tako da ne postoji nijedan kvalitetan sistem koji je dovoljno samo postaviti i on će samo od sebe da funkcioniše. Jednostavno svi treba da uzmemo učešće, svi koji mislimo da nešto znamo, a svako misli da u Srbiji sve zna, ali bar ono u čemu se dokazao, u mom slučaju to sport, da na taj način uzme učešće u društvenom životu uopšte. Da li država poštuje ili ne poštuje, uvek smo mi nezadovoljni, uvek mi kukamo na državu, ali s obzirom da je to naša država, kao što i u svojoj kući, možete biti zadovoljni i nezadovoljni, ali ono što imate u kući isključivo zavisi od vas. Tako da vam to niko neće doneti sa strane, ako vam treba oprema, plazma, televizor ili ne znam, kompjuter neki, to ako čekate da vam neko unese i donese i kukate kroz prozor, niko ne nosi, neće vam niko ni doneti. Još će vam jedna tehnika koju imate zastariti, tako da treba da izađete, da uzmete učešće u nekom životu svom i da se sami izborite za svoje mesto i da ono što mislite da možete da uradite na korist. Samo dovežem samo na njegovo pitanje, pošto sam ja svetski šampion u jiu-jitsi, jer bi trebalo sad i ja da se učenim na političku partiju ili misliš da bi mogli van politike da nešto se uradi po tom pitanju sporta? Možda stvarimo jer sport je to što je nešto što bi trebalo vas da preporuče, ne angažovanje kroz političku partiju. Opet kažem, nemoj da se uvredi što je tvoj lični izbor, ali kažem da je država tvoju inicijativu trebala sama da primeti pre, a ne da Nenad Borovčanin kao sad član određene političke opcije mora da se izbori za to. Ja ću vratiti na početak za ovom prethodnom grupu. Politika je način da se uzme učešće u društvenom životu. Da se jedno društvo vodi, da se neka oblast vodi i to je tako u celom svetu. Znači, stranke se pojave na izborima i na osnovu onoga što im građani daju, to je poverenja, toliko participiraju u vlasti. Sad na osnovu toga ti dobiješ neko ministarstvo, dobiješ neke pozicije i ti vodiš državu kroz to. Govorimo o strankama. Mislim da politika je previše ušla u sport. Tako da bi malo mi iz sporta trebali da vratimo to i da dođemo na pozicije da, evo konkretno, bavite se jiu-jitsom. Da li, evo sad bez uvrede, ti, da li on zato što je član stranke sad, a ti nećeš da se baviš politikom, dođe na neku poziciju, nema veze sa jiu-jitsom, dođe na čelo saveza jiu-jitsa preko politike i kaže sad objašnjava tebi kako da se baviš svojim sportom. Je li to ispravno? A da li ako se mi svi ne uključimo, koji smo u svojim nekim oblastima, bilo čega vredni, ko će onda da dođe? Meni su rekli, nemoj ti da se baviš politikom, ti si sportista. Mom nekom komšiji kažu, nemoj ti da se baviš politikom, ti si muzičar. Onom privredniku što drži kompaniju od par hiljada, ne znam, jedan ljudi, kaže, pa ti se bavi biznisom, nije za tebe politika. Ovi što su prosvetari ili profesori njima kažu, ti uči decu, nemoj ti u politiku. A ko da se bavi politikom? Ko je to rođen da bi bio neko Bogom dan da bude ministar, predsjednik, funkcioner neki i da vodi neku društvenu oblast, da uređuje zemlju. A mislim da nije. Mislim da profesionalne elite treba da se udruži i da kroz politiku uzmu učešće u zemlji, da naprave, da uzmu učešće u svemu i da naprave da bude bolje okruženje, da nam bude bolje svima i da nam bude bolja budućnost. Slobodno potpitanje.
Da, se vratim malo na sport. Kako ste se prilagodili sistemu rada u Kličkovom kampu i koliko postoji razlika između pripreme, oni su teške kategorije, vi ste cruiser kategorije, koliko tu ima razlike u tehničkim detaljima, pripremi i treningu? Metodika treninga je slična, jako samo u zavisnosti od ritma tako se prilagođava kategorijama. To znači da ako se rade šprintevi, teškaši rade na 45 sekundi laganim tempom, pa onda 15 sekundi šprint. Dok ovi u lakšim kategorijama to je učestalije, recimo 15 sekundi lagano pa 5 šprint. Tako da su to neke samo razlike. Međutim, ako bih poredio sistem pre Klička i posle Klička, odnosno Kličkog sistema, onda mogu bih da kažem da kod nas sistem treninga nije ni postojao, da je to bila improvizacija i da smo svi po toj improvizaciji i improvizovanom planu trenirali, lutali, zbog toga nismo imali rezultate i ne imamo. Tek sad ćemo imati rezultate kad se grupa nas udružila i neke prave sisteme treninga donela u Srbiju po kojim treniraju. Ostalo još jedno definitivno. Šta reći? U narodu se kaže da žene vole boksere zato što su svaki put drugačiji. Ali što kod vas nije slučaj, pogotovo fizički imate odličan skor, pa sada imate i dobrog trenera koji je trenirao poznate boksere, primjer Braću, Kličko i još neke dobre, i sada da li vi pretežno radite na ofanzivi ili defanzivi? Da li više... Defanzivi. Na defanzivi. Sam ti rekao. Defanzivi, boljim prednjim rukom i najefektniji sam iz kontre, to je udarci iz kontre kad protivnik krene na vas svojom snagom i onda vi kada iz kontre udarite, to je sudar i vaše njegove snage, tako da praktično u žargonu bokseri kažu nokautiraj ga njegovom snagom. Dobro, šta si ti rekao da si gledao? Ovo sad više ne važi. Šta si ti rekao da gledaš Fight Channel? Da. Ja rekao da nisam vidio prošao Plexus, ne pamtim. A on mi kaže da to i Meksikanci redano tako bilo. A jesi gledao boks ili... Pa mi, mislim, mešovite borbe. Ne MMA, nego sve, imaš i boks, i kickboks, i MMA, i ovo i ono. I on baš kaže da je iznenađen bio zbog udarca Kroša u stomak, si rekao. Ali to je meni iznenadilo prvi put kad sam gledao, pošto ovi momci iz obezbeđenja, što rade, pošto radim u kazinu i non stop moramo tako nešto da gledamo, oni kažu da je to jako česta pojava i stvarno, pošto pogledam jedno 60-ak borbi na dan, jeste česta pojava. Kako Kroša udare? Onu sa strane zamah neko, tako, otkud znam, udari ga šalom. Udari ga ovako? Ne znam, dva muškarca u gaćima, kuku jedan drugi, ja stvarno možda je aperkat bio na polu. Ali nije, kažem, dosta često, ja sam bio iznenađen ko vidi udari po stomak, je pao, ko pa čoveče, znaš koliko ima takvih knockdowna, i onda sam gledao i stvarno tipa u 60 borbi na dan vidiš 4-5 minuta. Obrati pažnju, ako udari ovako, to je krošer, a ako udari ovako, to je aperkat. I onda momci kad budu rekli, udari ga krošer, ti recimo nije ovo krošer. Ako smiješ recimo, a ja aperkat krošer. Pokaži. Čekaj,